Dobrodošli, vredni radni, pomalo pošteni narode, Balkani, dijaspore, još jednu spektakularnu, ekskluzivnu, nikada do sada viđenu i primećenu emisiju, dva, možda tri. Danas ćemo se pozabaviti raznim stvarima, ali između ostalog ćemo se pozabaviti muzičarima koji, kako dođe leto, oni samo vredno rade. Oni vredno rade, na primorju su, imaju svaki dan neke nastupe i tako dalje. Ali oni rade sve, ja ne znam kad njima, kao sezona je. Sezona im je ljeti, sezona im je zimi, još su praznici, nove godine, ovo ono, znači kad im nije sezona. Oni su uvek u sezoni. Možda ne pivaju tokom februara. Znaš kako, vidio, imaš ti par, moguće. I oni tad odmare, ljudi su se istrošili, nova godina, praznici, januar, obično bude ono mesec, vidi. Što kao je ono, znaš, traje 2,5 godine, zato što prvih 5 dana pičiš svu lovu. I onda posle toga... Da, oni znaju, ljudi najmanje imaju para u februar, osim u Kini, oni tada slave Novu godinu. I onda oni odu na neke one destinacije kao što su Maldivi, ne znam, Sejšeli, šta je to već tamo, gde je toplije tada. Tako, zato se tada, zato oni tada odmaraju. I tu je su onaj mali divi, kao i kako izgledaš, mislim, pjevačica kodi. Da. Svašto nešto ćemo danas da uradimo i da popričat ćemo s nekim ljudima koji se, jeli, usko bave muzičkom industrijom. Doći će nam u gosti jedan divan mladi umetnik koji je imao jednu polu neprijatnu, opet prijatnu situaciju u Bugarskoj. Zadržan je tamo, kao što je Severina zadržana na granici 2 sata, pa je bilo klečanja, kmečanja, da je puste i tako dalje. Tako je, ne tako, ali na sličan način je on otišao u Bugarsku, misleći da će da nastupa, međutim, jedan dan, jeli, da se vrati, međutim, morao je da ostane tamo još nekoliko dana, posle će nam on pričati o tome, jedna mlada zvezda usponu i veoma... A nije Vlado Georgijev, da ne pomisle, pošto... Veoma popularan u Bugarskoj, a i ona je poprilično popularna u Bugarskoj. Jeste, ona je i radila dueta sa bugarskim... Pjevačicom, ne znam je li više, znam za jedan, tako da. Mada Galena je radila sa dosta naših pjevača. Reći ćemo vam odmah da ćemo se danas malo baviti Teom Tirović, koja najavljuje svoj koncert 21.9. u Beogradskoj areni. Kaže, neka gori Balkan. Da li će do koncerta doći uopšte? Je li to prvi put ono u areni? Kako? Je li prvi put? Pa prvi put, nego kad će. A šta je prošle godine bilo? Taš. Taš. Taš je bio, jel tako je, prošle godine je bila na Tašu, napunila je to tamo, bilo je prespektakularno, kako kažu ljudi i očevici i ljudi koji su išli tamo se provedu. A ove godine organizuje koncerte u areni, međutim, naišla je na neke probleme, pa ćemo se malo kasnije baviti time. Kako si? Dobro sam, nego sad razmišljam, jel to znači da je Prijovićka veća zvijezda? Kako da ne? Jer zato što je ona odmah imala Arenu 2, pa nebrzo zatim Arenu 3. Ja mislim da i Teja ima 2 dana, nisam siguran. Pa ne znam, eto da... Ne znam, toliko ne mogu... Možda će već sutra biti Arena 2 ili Arena 3, tako da... Ono, aj vidit ćemo kad bude, šta će biti i kako će biti. Ali uglavnom prenosit će negde sigurno. Da. Na nekoj areni će se dopuno. Evo, Candy Panda zajedno sa vama. Candy, danas je 27. Avgust, utorak. Jako bitan datum za nekog, sigurno. Evo, kaže neko. Šta je? Ima 2 arene na kraju, da, hvala režija, hvala što ste nam to... Ništa bez 3. Tako je. Mi ćemo na 3. doći. Ja ne znam sada ni kako se to napravi da bude 5. Nije mi malo to, nekako mi ono nešto, čoče, to moguće. Ne, a... Koliko stane ljudi u arenu kada praviš koncert? Prije je napravila 4 u, ja mislim, a u Zagrebu je 5, a 4 u Beogradu. A koliko stane ljudi tu? No jasno. Mora stane... Slagaću te, ali zna neko podatak. Pa mora stane 30.000. Ako je pravilo... Ne, evo ti, pa evo ti, na valjda gore, publika kad šedi... Da? 20.000 već. Znači, i dolje može dok stojim i više. Tako a ne može baš, zato što se dole dosta prostora zauzme na bine, binu, na šankove, na ovo, na ono, stolove, podeli se to, ali nema veze, neka bude 30.000. Ali neka bude 30.000, što kažem. I ti sad imaš 5 dana po 30.000. Bravo. 150.000. Neka ti svi daju po euro. A nisu dali kao. Edo, koliko zarađuju muzičari? Da li pravedno raspodeljuju taj plen koji naprave? Šta bre 18.000? Arena? Pa eto, rekao sam 20. Pa što nije pravilo na Tašu onda? A ne, 20, to je on šedišta mjesta govori. 18.000, ja sam mislio 20, ali to je to. To je to, 30.000, dobro. I dolje što stane, to je opet oko 30.000 da dođemo. Nemoj nas u matematiku. Ej bre, mi da smo hteli da se bavimo matematikom, sad bi bili milijarderi. Slušaj malo, nego nam je lakše ovako. Što sam htio ti kažem, da li, koliko zarađuju muzičari, da li ravnopravno i na koji način se deli taj plen, to je jedan od... Pa pola, pola. Pola pjevaču ili pjevačici, a pola svim ostalim.
A možda čak nije ni tako što je najveće. Mislim, ne znam, to treba pričati sa nekim. Ima raznih pevača, ima raznih i menadžera i razne su tu podele. Znaš, ono, ti sad gledaš nekoga i razmišljaš, mislim, ljudi koji se bave muzikom ili su na početku pa sad gledaju karijeru, ne znam, te Teirović, De Vita ili nekoga ovako kao čoveč, kako bih ja voleo ovako. Nije to baš tako, prijatelju. Moj ima tu dosta džepova koji ovaj, očekuju da se... Koje treba napuniti. Da se malo zamaste sa lovom, pa vidi, to što nastupaš svaki dan ti vjerojatno posle izađe na nos. A ja mislim, nije lako bilo šta koliko god, tebi sad izgleda super, ja bi mogao nastupat svaki dan. Ali ja ne bi mogao, ja mislim svoj, ja ne mogu da zamislim, zamisli ti sad, oni imaju jedan repertoar i ti sad svaki dan sa istom emocijom treba da izađeš pred različite ljude do duše i da napraviš žurku. Ti znači treba da se od tih, ako nastupaš kao ovi neki što nastupaju po 20 dana mesečno, da. Ti treba 20 dana vrhunski da se provodiš, vrhunski da izgledaš i vrhunski da pevaš. E, a zamisli, evo, ajde, ne znam, tipa Rasta, izuzet ćemo njega za primjer, on sa lupama, euforijom i nekim tim pjesmama nastupa i dalje, na svaki svoj nastup ih izvodi, da. I ti sad kao kažeš, to je već prošlo 10 godina, kao mogu je, koliko puta izveo, a bilo dugme, tipa koliko 45 godina su proslavili ili 40, nije ni bitno. I sve one hitove od tada, oni i dalje izvode, ja ne znam, nisu ništa novo snimili, a i dalje izvode te, kako se zove pjesme. Svaka njima čast. Svaka čast. Zamisli na bijelom konju, kako nebo sipaš smaragde. Odlična priča. Danas malo muzike, ne brinite, nećemo mi pevati, možda će nam otpevati ovaj divan momak koji dolazi. Ajde da kažemo ljudima, u gostima će nam biti Ksandir koji je imao tu situaciju u Bugarskoj, pa ćemo sa njim da se dotaknemo i njegove koleginice Teje Teirović koja je sada u centru skandala. Objasnit ću vam nešto malo kasnije o čemu se tu radi i šta smo mi čuli. A to što smo čuli probat ćemo da ovaj, potvrdimo ili da demantujemo uz pomoć našeg dragog gosta koji uvijek ovdje dođe i napravi dobru atmosferu i da nam dosta, ovaj, dosta tih informacija iz estradnog sveta. U pitanju je i u Srđan. Pitanju je Srđan ili ti Zele, Zeleta, više vam je poznati kao Zela, tako ga svi jeste. Znate i meni je zanimljivo, ja sam gledao par puta, ajde kažemo, strane, ali ajde ove regionalne, nekako ja to ne osjećam kao strane, ali u većini slučajeva zovu Zeleta da ga pitaju za neko stručno mišljenje vezano za estradu, te tako to ćemo učiniti ovaj put. I da. Mi što da nekad ga imamo tu blizu, tako doći će je. Čovjek od nas, pričat ćemo sa njim i da vidimo što vam misli o tome, o ostatku što se dešava sad po estradi, jer se dešava iz dana u dan, svašta pa ćemo i to zajedno sa vama ispratiti. Zemljotres. Jeste, imamo još jednu stvar na koju nikako ne smemo da zaboravimo, u pitanju je zemljotres, jak zemljotres koji je pogodio jedno letovalište u Grčkoj, nemojte da se sekirate, paralija je u redu, palmi ništa ne fali. Svim našim ljudima koji letuju u paraliji, koji su trenutno tamo, kako mi znamo i kako naši izvori ovaj, kažu sve ok, ovaj, ne falim dlaka s glave, ali ćemo mi jednog našeg kolegu koji se nalazi... Da, direktno je tamo pa ćemo provjeriti sa njim, je li sve u redu, šta se dešava, kako je more danas, pošto danas je to čudo nešto dan u Beogradu, makar. Ne znam, za dalje, juče je bilo 38 stepeni, prije kad sam gledao bilo je 24 stepena, što je ozbiljna razlika, ne znam koliko je sad trenutno, a opet je nekako vruće. Pa, evo što ću ti reći sada, to smo sad prokomentarisali pre samog ulaska u studio, vreme se nekako totalno promenilo, ti sada ide u ekstreme. Šta mislim kad to kažem? Crveni alarm za sunce. Tako je, dopre tri dana smo bili, ili do danas, ne znam da li je to i dalje na snazi, smo bili pod tim crvenim meteo alarmom koji označava da su jake izrazito velike vrućine, da treba se pazite. Sada je Republički hidrometeorološki zavod upalio alarme zbog tri pojave. Kažu, dolaze pljuskovi, a vreme može biti opasno. Ovi delovi Srbije su u najvećem riziku. Znači, vreme ide iz ekstrema u ekstrem. Ili je ekstra vrhunski vruće, ili je ono pljuskovi, poplave i ostale stvari. Nema više one sitne kišice, ti i ja se zagrlimo, romantično i poljubimo. Kiša, kao, aj, zađi ispred, te poljubim, da, nema. Sperete nema celo. Ni ono lagano sunce, kao prijatno ti je sunce, ali nije prevruće, prijatno ti je prošetaš. Ali ti duva ono neki vetar. Tako da, eto, tri pojave, ja ne znam sad da naborim tri pojave. Kiša, sunce, vetar i to je to. Kao, tri pojave se mogu desiti na jednih dana. Ja da sam reper, zvao bi se RHMZ. Ozbiljno. Znam viš koliko to dobro ide. I stalo bi meteo alarm. Ne, nego, i objaviš album i ono ide, ne znam, kiša, snijeg, sunce, tako se zove pjesma. Znači, tako bi bio bi jedan depresivan reper. Što depresivan, pa i sunce i sve, nego kiša i snijeg. A kao kišu bi obradio na najjače. Kad je kiša, onda ne moram da se tuširam. Izađem i blejem ceo dan napolju.
Aha, kažu da ekstra dobro zvuči ovo što mi freestylujemo, pa ćemo morati da odemo na kratke reklame. Vama ćemo poručiti i preporučiti da ostanete ovde. Čim se vratimo s reklamu, uključit ćemo našeg kolegu koji se trenutno nalazi na jednom grčkom letovalištu, vidimo gde je, šta je, da li je dobro, da li ima informacije, da li se u Grčkoj nalazi neke naše poznate ličnosti i da li se nekome nešto desilo. Da li je Giros u redu, da li je Paralija u redu. Ko se sve brčka kad je u pitanju Grčka. Koliko zarađuje Teja Tirović i u kakvom skandalu se nalazi, saznajte danas do 16 časa. Ostanite tu. Dva, možda tri, na Red televiziji, u ovom trenutku Candy Panda zajedno sa vama, mnoštvo ekskluziva koje ćemo podeliti vrlo brzo i da vas ne bismo držali u neizvesnosti i iščekivanju toga. Zovi čovjeka. Ja, zovi čovjeka. E, da znaš, brate, moj drug, dobri, vidiš ti, ja dosta dugo nisam zvao čovjeka. To je jedna stvar koju mogu ovako s tobom da podelim. Zovemo čoveka, našeg dragog kolegu, dragog gosta, uvek kada on dođe ovde, lepo se i smemo, bude tu i koje kakvih lapsusa, bude tu dosta informacija i bude nekih komentara, pošto on je poznat kao neko ko nema dlake na jeziku, verujem da će i u ovoj situaciji biti poprilično oštar i objektivan. Sa nama je na video vezi naš kolega, najbolje što Pink RS ima da ponudi, Nikola Žugić. Nikola, dobar dan, dobri Tim Nikola. Tim Raketa. Kako si? E, ne čujemo te ništa sada. Čekaj trenutak. Ajmo sad, Nikola, jesi tu? E, sad te čujemo, reci Nikola. E, me čujete? Čujemo. Evo te. Kako si, brate? Kako si? Kalispera, kalispera. Giros, dobar, giros. Hvala. Da ste dobro vi? Evo mi smo dobro, čuli smo da je zemljotres pogodio, jak zemljotres pogodio Skijatos. Zanima me, si ti dobro? Ja sam dobro, apartman je čitav, ja sam čitav, tako da... E, hvala Bogu, evo ja se prekrstio tebe. Ja sam to prespavao. Da. Ja sam to prespavao, taj zemljotres. Čekaj, ali... Nikola, da li je moguće, ti si otišao na more i spavaš tamo? Pa pomoram se, ti si stvarno otišao da odmoriš? Nema spa... Tri sata su da, ti dozvoljena ja na moru da spavaš, prenesi mu pošto mene sad ne čuje. Ne čujem Candy-a. Kaže Candy da su ti dovoljna, Candy kaže da su ti dovoljna tri sata da spavaš i da je to ono što je potrebno organizmu. Posle toga možeš da ideš da pokoriš ceo svet. Jer ti si Nikola, a Nikola koji je prošli put spavao tri sata izmislio struju. Ja ne mogu sve to da mu... A da, pa ne mogu, da, ne moram mu prići. Ne mogu, bajte, evo tebi, ajde. Evo, tebi prvi. Ne, ajde, davat ćemo se, evo, između ga stavim. E, čuješ? Čujemo te. Vrlo je moguće da sam u ta tri sata što sam spavao, zapravo da je tada bio zemljotres, pa da ja to ništa nisam osjetio ovdje kod mene, dobro. Ali svakako da je... Ja? Molim. Je li situacija dramatična toliko? Ovdje smo mi dobili informaciju da je jak zemljotres. Sad ja ne znam koliko je udaljeno ovo da je bio zemljotres sad... od toga gde si ti. Skijatos je udaljen od Leptokarije gde sam ja, tako da se ovde apsolutno nisam čak ni čuo u prolazu, jer moram da ti kažem, ima dosta naših ljudi, čak 90% sigurno su naši ljudi trenutno ovde. I onda, mislim, čuješ po ulici, ljudi pričaju srpski. I niko nije pominjao taj zemljotres, ja sam to video u vestima. Ali Skijatos je dosta udaljen, pa samim tim nismo ga mi ovde mogli osetiti, taj zemljotres. Ovde je sve bilo mirno. A požara nema? Ništa se ne dešava. Dobro. Požara nema, ni ovde nema požara. Ovde jedino što ima su gužve velike, baš ima ljudi, mnogo ljudi ima. Verovali ili ne, iako je, koji je danas datum 20. Ja kad odem na obor, ja ne znam koji je datum. Verovali ili ne, iako je visok datum, ima dosta ljudi, znači da ljudi imaju pare. Kakve su cene tamo, kako si se snašao za smeštaj? Ajde da uputimo možda nekoga ko planira sada van sezone da ode, da se malo odmori. Da li je tu pristupačno, je li skupo, šta te najviše iznenadilo? Kažeš ima dosta naših, gde provodite vreme, šta radite? Pa, ajde, krenem negde od početka, kako si mi pitao. Što se tiče cena, kao generalno, ne znam, osnovnih nekih namirnica, to je negde bar sa Beogradom.
ništa nije vau odstupanje veliko, ništa nije vau odstupanje na dole. Sasvim okej je negde što se tiče tih cena osnovnih nekih namirnica, sve nešto više, restorani, ne znam, jela neka, sve to sad ide na gore. Ono što me je iznenadilo, ima prodavnice sličnih kao u Srbiji, tih nekih velikih marketinških lanaca, sad da ih ne reklamiram, skupa je reklama, da. Ali ima, stvarno ima i ovde. Ima dosta njihovih proizvoda koji su jeftiniji, a slični su po ukusu, ako iskreno ti kažem, našima. Tako da, što se tiče tih kao cena, za nekih 10 dana treba da se spremi dobro. Ako u okviru smeštaja nemaš, tad ja, na primjer, nemam doručak, ručak, večeru, ja sam to sve spremam sam. Tako da onda treba da se spremi. Uh-huh. Što se tiče, pitao si me za naše ljude, da, gde se tu, jer se družite, imate nešto, neka mesta na koje odlazite. Jel ti voliš uopšte da, kad odeš na letovanje, čuješ, da se nađeš sa našim, da čuješ ljudima neke balkanske jezike, ti kažeš prije... Da. Ja moram da kažem da sam ja za ovih, koliko sam ovde, 6-7 dana, ja sam spremio, to će uskoro čitaci moći da čitaju na našem portalu, ja sam postio meteore i ta priča koju sam ja spremio sa meteora, tamo fotografija tih manastira i cela priča o meteorima i kako su oni nastali i sve, to će uskoro biti na portalu, jer verovali ili ne, ja iako sam na odmoru, ja sad se vraćam na plažu i posle plaže dolazim ovde da kucam tekst. Tako da... Svaka ti čast. Ne odmarate. Svaka ti čast, svaka čast. Evo, ide septembar, znaš da se bira ono radnik godine, tako da mi ti želimo svu sreću. Kolege, ako budu iskrene i fair, mislim da će izglasati tebe tu. Tako je, ako smo realni, ja mislim da Nikola... Ja sam se na meteore popeo, pa vidim. Bravo, razredo. A jesi sreo Elenu Paparacu? Kako? Elena Paparacu, znaš ko je? Kud? Jesi tako zoveš? My number one. A, misliš na onu pobednicu? Nisam streo, ali bi voleo da se... Ovaj, da, 296 stepenika ima da se pop do onog glavnog gore manastira. Tako da verujem da će nagrada radnika godine pripasti... Nikola, nagrada radnika godine pripašće ti samo ako nam budeš otkrio nekog od novih učesnika elite. E, moj tipa, pa pazi, ja i kada bi znao, ne bih smeo da ti otkrijem, jer svake godine veliki šef to krije u tajnosti, strogoj tajnosti, ko je zapravo taj neko ko će stih koliko već učesnika koji će se 7. septembra useliti. Ono što me raduje, pored početka Elite 8 i za sada otkrivene ekipe, raduje me Aneli, idemo. Raduje me što će Aneli biti deo Elite 8. Možda da vidimo neku drugu stranu Aneli, van priče Alibabe, van priče Janjuša, van priče svih tih, svega toga što se dešavalo. Raduje me početak Farme. Dobro. To moram da priznam i to jedva čekam. Da vidim ko će da bude učesnik Farme. Ima neko kako bi volio da vidiš tamo? Ja bih volio da vidiš celu onu ekipu. Zoricu Marković definitivno, da. Ali bih volao da vidim zapravo celu onu ekipu iz Farme 5, 6, 4, 7. I ja isto se njih sećam svih. Ja bih, na primjer, volao Staniju ponovo da vidim na Farmi. Ona bi bila, ona, ja mislim da bi se ona, da vidimo kako bi se sad snašla na Farmi. Pa i Kristijan onda. Ona je osvojila Farmu 6. Pa Kristijan, pa šta znam, Kristijan je nekako bih volao da vidim sve te koji su tada bili na svojim u svojim početcima, da ih vidim sada kad su na negde vrhuncu slave čega god, da uđu u reality, da vidimo šta mogu da nam pruže. Tako da bih volao Staniju da vidim, volao bi Alibabu na Farmi da vidim. Alibabu... A što misliš, on nije za elitu? Pa ne da mislim da nije za elitu, nego bih volao da ga vidim u uslovima Farme. Ne u uslovima Elite, znaš. Da, kao neko ko je multimilijarder, da vidimo kako će se snaći na Farmi. Ajde, vidimo što se kaže iz Lamborghinija u blato. Iz Lamborghinija da muze. Pa, hvala Bogu. Hvala Bogu, sve je to za ljude. Pa. To bi volao, eto, to je neka ta ekipa koju bi ja volao da vidim.
a verujem da, da se sprema neko ludilo. Čuo sam isto da, to sam pročito danas na našem portalu, da će Red televizija, čini mi se, ulaziti na Farmu i raditi intervjue sa učesnicima i to me isto raduje, jedva čekam i to da vidim. Opušteno. E, hvala ti. Tako hvala. Da noviteta ima, Candy tebe očekujem da vidim na Farmi. Mislim, panda bi se snašao, panda je naviko na te uslove života. Šta tačno hoćeš da kažeš, brate? Moj panda izgleda kao da je već muzovan, tako? Šta tačno hoćeš da kažeš, brate? Kako to sad, ja sam se navikao na te uslove života? Vidim, htio je da me uvrijedi, ali nekako... Ali nekako uvredio mene, ja ne znam. Nekako smo došli do toga da je na kraju uvredio mene, ja nemam pojma kako je to ispalo. Ne. Nikola, bolje se... Slušaj, Nikola, bolje ne objašnjava, jer velika je verovatnoća da ćeš opet reći nešto što će da me uvredi. Šali se. Slušaj, znaš šta smo mi htjeli tebe da pitamo? Slušaj me sad ovo. Mi smo nešto načuli, ti si sada naš kolega, ali ovo je bukvalno jedna totalno sveža stvar i zanima nas, mi hoćemo da raščivijemo i da vidimo... Da se osjećaš kao na moru. Da vidimo šta se tu desilo. Da li si upućen u dešavanja između Teje Teirović i njenog benda? Da li znaš ili si čuo da se tu dešava nešto mutno pred ove koncerte koje je najavila 21. valjda septembra, možda i drugog ili kako već ide? Sada smo dobili smo informaciju jednu koja je onako iz proverenih izvora da je njoj ceo bend dao otkaz. Evo, ja iskreno ti kažem, ja stvarno, kad sam na odmoru, ali stvarno bez šale, ja pratim portal, pratim druge portale, ono kad legnem, ispratim što se dešava, čisto da ne ispadnem iz koloseka. Ja iskreno, evo sad od tebe prvi put čujem za tu informaciju da je Teja Teirović band ceo dao otkaz. Da. Mislim sam da su to one klasične priče kao što umeju da podmeću drugi. Znaš, umeju da podmetnu neku lažnu informaciju pa kao da se Teji ne bi rasprodao koncert ili ne znam ti nija šta. Ako me pitaš, iskreno ću ti reći da mislim da sve i da je to istina. Teja je neko ko je lavica i ja mislim da će se ona snaći, ako je stvarno bend ceo dao otkaz, ja opet kažem ako je to tačno, ne znam, ne tvrdim. Bukvalno kažu da je, znači, ono, bend over, to je to. Pa, ja mislim da ako je to zaista, opet, ja moram se ogradim, ako je to zaista tačna informacija, mislim da će se ona snaći da koncert koji je planirala sad u septembru, ako se ne varam, to jest koji je zakazan i rasprodat, da neće uticati ništa na to, jer koncert je rasprodat pre nego što je bend dao otkaz. Da. Šuplje im je priča. Pa ne znam šta se dešava, eto mi sada pokušavamo da dokučujemo da li je Teja Teirović u centru skandala ili ipak to neka taktika i marketinški trik, ne bi li se možda prodalo još više karata i možda organizovao još neki datum i tako dalje. Znaš, mi sad pokušavamo da čujemo, da razaznamo. Da. Mislim da te kao i još par nekih zvezda sa naše scene, ne treba neki skandal da bi rasprodale arene, ne znam, šmajdane, sad je nevažno kao prostor, da rasprodaju karte sve, jer opet i kažem i pre ovog skandala Tejin koncert je bio rasprodat, već uveliko je rasprodat neko vreme. Tako da, mislim da to i da, ako je tačno, mislim da tu dosta... Vidjet ćemo kako će se dalje situacija odvijati. Evo, čisto da ti kažemo i drugi deo priče. Valjda se radi o tome da članovi benda, znači ovo su sve i neke stvari koje smo mi načuli, koje smo čuli od nekih izvora, ništa ne tvrdimo, pokušavamo da se i mi raspitamo da vidimo šta je tačno, ali šuška se o tome da su šuške i problem, da u stvari Teja Teirović svoje članove benda ne plaća dovoljno i da su oni izrevoltirani, jeli, povodom svega toga, rešili da joj daju otkaz. Šta je ovde tačno ili nije, pokazat će neko vreme, pustit ćemo nekih narednih par dana da možda izađu i oni s nekim informacijama ili možda neko izleti s nekom ekskluzivom. A znaš šta ti je to? Evo, imam samo dve stavke. Ajde. Prvo će da bude veliki problem, mislim veliki problem. Biće, ne ilazimo na problem, s obzirom da Teja je nekako, znamo već godinama, malo zatvorenija za medije. Nije otvorenija u smislu da ti sad možda pozoveš i da porazgovaraš sa njom o problemu, prosto ona je neko ko je odabrao taj vid
taj, da tako, da kažem, pliva u svojoj karijeri, da prosto bude malo zatvorenija. Da. Tako da to biti malo veći problem oko saznavanja, realno, sve i da imam band, evo ja sam teatirao, sve i da imam band, i da mi je band dao otkaz, da li stvarno misliš da me pozove novinar da bi mu rekao da, dali su mi svi otkaz. Mislim, logično je da neće to reći. Tako da, to je prva stvar, druga stvar, sve ti je to sada aktualno, to ti isto kao prošli put sam pričao, to je bila pretposlednja emisija na Red Bull, pre nego što sam otišao na odmor. Tačno seća. To ti je isto kao i kad uradi neko plastičnu operaciju iz realitija i sad kao, ajmo sad svi uradio plastičnu operaciju. I ja i sad svi da vidimo šta je on to uradio i šta je promenio. Čije plastične operacije iz realitija su ti najdraže? Joj, najdraže su mi je Slađe Blinda Poršelina Lazić. To su mi najdraže onako srcu. Aha. Najbolje urađena je definitivno Ana Korać, pa za njom ide i Maja Marinković. Boga mi, Ana Nikolić isto dobro uđe. Vidio sam njene slike. Misliš na Miku? Mislim na Miku, tako je. Da. Ili Gibu. Giba. A pazi, ne, to je Mika. Aha, Giba je Ivana, Giba je Ivana, ja mislim. A ko su? Pa ja ne znam, meni se tu sad sve pomešalo. Pa i ne pomešalo. Video sam slike njene i vidim na TikToku, ona je TikTokerka sad postala, Ana Nikolić. Ispratio sam jedan njen live na TikToku i mogu ti reći da mi deluje srećnije nego kao... kao Giba. ...prošlom shape-u. Shape-u, kažu. Pa shape kao oblik, šta ti ja znam. Da, jasno, sve to nam jasno. Ako me kapiraš, ja bi da se izrazim, a da nekoga ne uvredim. Da, a nije, nije mi namera. U prethodnom životu. Pa da, ide ako oni to tako uvredivaju. Pa vidi, to je definitivno sada novi život. Ti si promenio mnoge stvari. Znači, sada ne možeš više... Pa mnoge stvari, na primer, jedna od stvari koju si mogao da biraš kao muškarac je da li ćeš da mokriš stojeći ili sedeći. Sada isključivo moraš sedeći, na primer. I to je jedna mizerna minimalna stvar koja je promenjena. A što ne može stojeći? A što ne može stojeći? Pa možeš, ali verovatno... Malo je teže, mislim, važa. Nisam probao. Danas imaš da kupiš i onaj levak. Dobro. Onaj levak za žene. Otišli smo predaleko, brate. E, nekada su žene levak za kuhinju kupovali, ja ću ti reći. Vidimo se, Nikola, ljubimo te puno. Da, samo stavim za benzin. Ljubimo te puno, brate, uživaj tamo, brčkaj se. Kad se vraćaš? Gledajte me u petak. Kad se vraćaš? Gledajte me u petak, a vraćam se... za par dana treba da krenem nazad. Izlazi ti emisija u petak, je li tako? 3 ili 4 dana. Čekaj, u petak je emisija sa kim? Jete, evo, otkriću vam, što se kaže, ekskluzivno. Aneli mi je gost, tako da emisija sa Aneli će 90% ići u petak, još sam na vezi odavde sa Beogradom, tako da 90% bi trebalo da ide. Izdrži, legendo. Ajde, uživaj, budi dobar, oteli smo ti puno vremena, lepo se proći. Ajde, sve najjače ti želimo u životu. Nikola Žugić direktno iz Grčke nam se javio, rekao nam je da nije osjetio nikakav zemljotres, nikoga tamo nije osjetio, gde se on nalazi. Takođe, popričali smo malo i o Teji Tirović, koja se, jeli, kako smo mi nešto čuli iz nekih pouzdanih izvora, da se nalazi u nekom skandalu, problemu. Mislim, nezgodno je ona sve sad i da nađe, evo sad, pošto vjerojatno dosta muzičara bi sad sviralo sa njom. Ma ljudi, ne može to tek tako. Ali ne može to ona sad, ona treba za koliko je, za mjesec dana je nastup. Mislim, u areni. A vjerojatno ima i druge nastupe. Znaš ko je još imao tu sličnu situaciju? Isto se tako pričalo kada su Desingerica i Pljugica kada su se razdvajali. Sećaš toga? Pa šta, oni su imali... Pa je bilo, ne, pa je bilo da imaju zakazane neke nastupe kao dvojac u narednih 2 meseca. Oni već u tom trenutku nisu kao uopšte bili dobri, ali su odradili tih 2 meseca i onda svako na svoju stranu. Pa možda će tako. E, pa ne za sada, vidjet ćemo kakva je situacija, pričat ćemo o tome malo kasnije sa Zeletom, koji treba da nam stigne takođe... E, a šta misliš da li iko primijeti kao, aha, nije ovo taj bend, ne mogu ja... Ja verujem da ljudi to često primete, znaš zašto? Zato što obično kada odeš na koncert neke osobe kao što je Teja Tirović, a jedino ove mene interesuje bubnjar, ja u bubnjara sve vreme gledam. Gledam u bubnjara i prosto... Malo i u kontrabas, ali više u bubnjara svakako. Da.
Vidjet ćemo, komentarisat će nam i Zele celu tu situaciju i celu tu priču. Komentarisat će nam i Ksander kada bude došao. On je dečko koji možda, ne znam, se i poznaje sa Teom. Verovatno su se negde sretali, ako su radili, a rade dosta često u Bugarskoj jedno i drugo. Sada ćemo da probamo da pozovemo jednog čoveka kome se nismo najavili. Čisto da vidimo da li će se javiti iz prve. Ako se ne javi, onda dobro, Bože moj, radi nešto pametnije. Ako se javi, pitat ćemo ga gde je on, šta radi, kako vreme provodi, da li je živ i imali šanse da ga vidimo do kraja ove nedelje na Leskovačkoj... Da, eto, prošle godine na... Kako se zove, Bože, to? Roštiljadi. Roštiljadi, Leskovačkoj Roštiljadi. Prošle godine, današnjih dana, to je prije 2-3 dana, smo bili tamo. Bili smo u Leskovcu, super smo se proveli. Sinoć su na otvaranje Roštiljadi u Leskovcu otišli Lana i Filip. Kažu da im je bilo ekstra. Imaćete i to prilike da vidite u njihovoj emisiji, već verovatno sutra. Dosta nekih gotivnih ljudi nastupa. Da li je večeras Željko Vasić? Sanja Vučić vidio. Sanja Vučić, pa ne znam ko još. Ne znam, Sanja Vučić sam vidio, ima još, kako se zove, dosta ovaj... Tako da bit će vjerovatno sjajan, nam je bilo sjajan i prošle godine. Mi smo otišli kod našeg prijatelja Ere tada, a ove godine jedva čekam da vidim kako su se snašli Filip i Lana. To će biti isto zanimljivo kako su oni prolazili kroz grad, šta su pričali. Lani je sigurno bilo dobro i Filipu takođe. Da li si ti, Kendi, čuo za ovo? Pročitao sam na Red portalu da je proglašena epidemija morbila u Budvi i Podgorici. Čuvajte se, ljudi, broj registrovanih slučajeva tokom poslednjih 5 meseci skočio je na 19. Jedna onako informacija koja treba da interesuje sve vas koji ste možda planirali ili da se prošetate do Crnogorskog primorja, da možda iskoristite priliku ovo. Ali eto i po Hrvatskoj, tako da i po Hrvatskoj je bilo prije nedelju dvije, tako da eto sad i tu, tu daje, blizu je. Možda zato nisu pustili Severinu da uđe preko granice. Kao je pali, ima tamo morbila. Molim? Pa nisam bila, no sam pošla. Ali ovaj... Pazite se, valjda nije uopšte naivno to, osim ovoga sraba i toga, neko ima i neke teže stvari koje proživljava, tako da perite ruke, dezinfikujte se i nemojte baš ulaziti u kontakt sa bilo kim. Što znači, izbjegavajte sve moguće. Đoković može da padne na 7. mjesto posle US Opena. Jeste, US Open sada nešto kreće u nekih narednih par dana. Krenuo je. Je li taj, je li krenuo? Jutro se pobjedio Đoković. Kako to misliš? Pa bio je povrijeđen. Nemoj da znači. Ja nisam imao pojma, čoče. Šalio se na bolove, pio valjda i tablete za bolove, ali pobjedio. Ja ne znam, svaka mu čast stvarno, ali obzirom da je osvojio sve što se osvojiti može, sada je idealan trenutak da se malo opusti. Pa. Međutim, očigledno da ljudi koji ostvaraju takve uspehe, na bilo kom nivou, da li je sportski, da li je biznis, nevažno je, postoje ti ljudi koji se ne zadovoljavaju. Oni ne rade to da bi se s nečim zadovoljili, nego zato što su gladni pobede. I malo ih je, malo ih je takvi, to sam već pričao, Cristiano Ronaldo, Novak Đoković, iako su oborili sve rekorde, došli do nekog sportskog nivoa, da su najveći sportisti svijeta, ne sad samo u svom sportu, nego najveći sportisti svijeta, je tih par ljudi. Novak ipak ide sad na 25. Grand Slam i mislim da mu je to u glavi i da je onda možda svjesan da ga niko nikad neće stići, ali ja čak mislim i ako osvoji US Open da on može se vidjeti, jer on je spomenuo, to si mi ti rekao da je on spomenuo da će igrati na sljedećoj olimpijadi. Pa jeste, to mu je plan. Rekli smo da je epidemija morbila u Budvi i šta dešava drugom? Podgorici. Podgorici. A epidemija debila. S druge strane, ja ne znam, ja sam mislio da je ovo jedan slučaj isključivo, mislim, nisam nikad tako mislio, ali mi se činilo da je kod nas dosta izraženo to kada dođe neki stranac ili kada niste odavde, pa siđete, sletite na aerodrom i onda nahvatate neki taksi i onda... Vas taj taksi vam naplati više nego što vas je koštala ta avionska karta. To se dešavalo i po primorju, ja to znam, znam. Ili ako ste stranci, ja sam se jednom prilikom vozio, to moram da kažem, bio sam kod brata na nekom ručku, nemam pojma, u to vreme živao dosta blizu mene. I malo smo se mi tu zadržali, popili sad ovo, ono, nije to daleko da se prošeta, ali nismo baš svi bili u stanju i kao, ajde da pozovemo taksi. Mi pozovemo taksi
I sada da li je taj čovjek mislio zato što smo mi to zvali na tu kratku relaciju, pa je on krenuo po tim nekim malim uličicama, to je tamo na Medaku. Da, nemate pojma. Braće Jerković, ovo ono, onda on nešto krenuo da ga lomi. Ja rekao, brate, jer mi tebi ličimo na turiste. Kaže on, ne, što? Pa rekao, gdje nas voziš ti ovo lično? Zato što kao stvarno znam je... znam da je tu. Da, ja znam da je ovako, bukvalno je ovako, možeš da stigneš, a on je, brat, krenuo ovako da ide pa ovuda, pa ovuda, pa ovuda, da su mi je da stigli. U svakom slučaju vidiš da to nije izolovan slučaj, da toga ima po celom svetu, ima na Primorju, ima u Crnoj Gori, ima u Srbiji, verovatno ima u Bosni, verovatno ima i u Americi, ali evo ima i u Hrvatskoj. Dosta stranaca mi ono, kroz priču kako se zove, reklo da su ubjedljivo najskuplji taksisti kod nas, da kod njih u inostranstvu nisu na tom nivou. Sad, da li je možda zbog toga što im je neko naplatio više ili ovo ono, to ne znam. Znam ja, često ti pričaš sa strancima. Da, pa ne ovako kad ih sve. Hrvatski taksista naplatio Italijankama 550 evra za pola sata vožnje. A, Čičolina, pola sata vožnje 550 evra. To ni on, vidi. To ni ona nije naplaćivao. Ona nije naplaćivao. Jaka priča, ne znam, stvarno, evo, kažu ovdje, neverovatna priča. I to sa sve ovim nekim fiskalnim računom, vidiš ti kako to izgleda, a? Gospodski. 603, šta je bre ovo, čovječe? 603 evra ovdje stoji. Per mobila će biti džari. Vidi koliko neko... para ima! Vidi koliko para ima, kraljica! Za dvije vožnje, brate. Vidi koliko para ima, ljubite, brat. 800.000 ima Italijanka. Pa šta se žališ, druž? Ajde, plati tih 550 evra. Nije te pomerio, čovjek. Ti nije pomerio bilans na računu. A šta je 46 evra, bakšiš? Molim? Možda je bakšiš bio 46. Možda je to porez, brate. Porez na 550 evra, 46 evra. Pa da. Otkud ti znaš, to ti je ono, njena je kartica iz Italije, tamo ona ovdje plaća karticom, ko zna koliko je obrađuju to. Kad preko, to, nemoj da dižeš to primjer, ne znam ko je to pričao, da li je to ovaj, 100% tako, kao kad dižeš sa svog bankomata. Jesu joj ovo pare, brate? Jesu. Nisu. Nego, pa vidiš problemi. Da, ili joj nije obračunato. Vidiš da je se ništa nije skinulo, ni gore ni dole. A, mislite da nisu? A ne, ali vidiš, ovo ti je bilo bi fora da ima 800 miliona. Za probleme pozovite. Per problem ih jama 800-258-852. Znači, nema 800 miliona ova Italijana. Ništa. E, pa ali joj prethodni račun bio 603 miliona. Nema vidiš, ona, nije ni čudo što se ona žali za 550 evra onda. Onda je dobro, onda neka se žali. Ako nema miliona, onda neka se žali. I evo vidiš, da, 25 km od trajekta i razdaljine između trajekta i aerodroma nakon završene vožnje, taksista je zatražio od devojaka karticu kako bi naplatio vožnju. A možda je bila gužva, pa ono, sporo je vozio. Znači, ovo nije, ako ste se pitali da li je ovo nije fake taksi, ovo je pravi taksi i ovdje se naplaćuje u valuti koja se jeli, koja je zvanična i koja se koristi. Lepa priča, Red Portal nudi širok spektar različitih informacija. Možete da vidite i ovo. Ja sam malo onako iznenađen i oduševljen. Znajući MC Stojana. Znajući možda, MC Stojana, možda snimaju pjesmu? Ja sam pomislio da možda snimaju pjesmu. Zato što vidite, eto je sad krenulo sa vojažom i otvorila je nekako taj neki dimenzijalni prostor u koji možda nismo očekivali da će ući da snima sa reperima. Aha. I sad je možda sve moguće. Da. Što ne bi snimali i sa Stojanom i sa, ne znam, Devitom, Rastom, Đalom, Bubom, bilo kim sad. Nekako ti sad sve... Miš da bi snimila s bilo kim, a? Dobro, ne mislim baš bilo kim. Da je pitamo. Ali možemo ti... E, ko pita, ne skita. Ko pita, ne skita. Dobro. Ceca uživa na Kipru sa poznatim reperom. Dragi prijatelji, u pitanju je MC Stojan, koji se nalazi tamo, a popularna pevačica Ceca, zna se, odlazi svake godine na Kipar gdje ima vilu i sada je ona boravila tu s MC Stojanom. Da li je on ušao u njenu vilu ili... A sad ti do one teorije zavjere da je Arkad na Kipru, znaš. Sjećaš se tih priča, nekto možda sad gleda posle. Da. U svakom slučaju, na Instagramu su pokazali kako se druže i kako provode vreme. Mi ćemo probati to da otvorimo. Lepo mi deluje. Evo vidiš, Ceca ripostovala. To vam je to. MC Stoja nazdravlja sa njom. Da li dogovaraju neki duet ili su se samo kao dvoje nekih opuštenih, prebogatih ljudi našli? Sada je tamo pravi društvo jedan muškarac, a on je MC Stoja. Naime, reper je na svom Instagram profilu podijelio story na kom se vidi kako sa Cecom sedi u jednom restoranu i uz zvuke muzike uživaju u koktelima. I nazdravljaju.
Ceca ga je nazvala komšijom, što znači da je reper oca u njenom komšiluku. I tako su se sreli i odlučili da popiju piće. Ceca je repostovala ovaj snimak i napisala: "Nama je top." Mhm. E. Najveća Balkan... Da li bi volio da čuješ pesmu Ceca i MC Stojana? Pa, kad smo već proživjeli vojaž Ceca, da. Proživjet ćemo i to, tako da... Ne znam, ja nisam očekivao, znaš, volim te neke miksovi, ta neka spajanja, ali opet nisam očekivao da će Ceca i tako pojedini pjevači snimati sa reperima, ali eto, kad smo došli do toga, što da ne ono. Dobro, možda. Čak Stojan je nekako prilagodio to, ne znam, on ti je, kad je snimio sa Đanijem i sa Janom, znaš, nekako ti ne smeta kad je tu, nekako ih, znaš, ono, malo se spomene i onda ide odmah Đani s njegovim trilerom, tako da, znaš, može to biti... Pre nego što odemo na kratke reklame, izvestit ćemo vas i o stvarima koje su se takođe desile u Crnoj Gori. Ali nije, nego to je ovaj čovjek što su mu našli ove morbile i on nije htio nikog drugog da zarazi, on je rekao neka izađi ti, ja ću voziti vozilo. Neka sam. Da ti ne bi prešlo, sam ću i došao je neka. Alo, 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 dovoljno je morbila na primorju. Ja ću. Ukrali vozilo hitne pomoći i provozali ga gradom. Ovo je jedna onako lagana stvar, ja sećam se kada sam bio klinac. Šta si vozio kola? Ne, nego sam živeo na Novom Beogradu i, ovaj, i tamo je isto ovaj, bilo jedno mesto na kom su odrastali mnogi genijalci. I neki od tih genijalaca, obzirom da smo mi odrastali u bloku koji je bio tik uz okretnicu autobusa broj 65. Aha, koji je vozio od ovaj kako se zove od bloka 3837 do zelenog venca ili zapravo možda do Zvezdare, nemam pojma ni ja. Svakom tu je bila početna prolazi stanica. Prolazio kroz zeleni venac svakako. Tu je bila početna stanica i tu su ovaj tu su neki stariji iz kraja tako dolazili ideje da probaju da vide da li je za njih možda taj poziv. Razumeš me? Vozač autobusa. Ali bio je tada film onaj Bure Barut. Jeste. Tada Sergej Trifunović vozi. Ne znam da li su gledali to ili su gledali onaj Speed sa Kanye Keanu Reevesom. I oni isto tamo drajvaju neki autobus. A i Saša Ćurčić je probao, ovaj, vozio je u Londonu, brate. Tako da eto, mogli su ljudima da padaju ideje. Oštećena vrata vozila, sumnja se da su dve nepoznate osobe oko 3 sata ujutru, znači verovatno su bili trezni. Ukrale vozilo hitne pomoći u Crnoj Gori i nakratko ga provozile gradom. Zašto da ne, Buraziru, to ti je jedna jedinstvena prilika da se voziš onako, mislim, ne pod pratnjom, ali jednostavno da imaš one blinkere i rotacije i sve i da ti se svi sklanjaju i da stigneš. A možda je bila gužva, brate. Možda se čovjek iznervirao kolike su gužve, sad su gužve velike po primoru i kao, ajde prođem najbliže. Mogu. Da. Mogu. Pusti trike fix da sluša i... Da. Kako je saopšteno, incident zbog koga su reagovali pripadnici područne jedinice policije u tom gradu, policije. Bože, kad ovako napišu ovu rečenicu koja ima 56 reči jednu za drugom, bez ikakvog smisla. Znači, brate, reagovali su ljudi iz policijske uprave, nemoj mi pisati, pripadnici područne jedinice policije u tom gradu. Već sam zaboravio prvu riječ. Pa šta ja znam, šta je to? Moram na reklame da ovo izgooglam. Ajmo na reklame, kratke. Vraćamo se u studio, sa nama će biti Ksander, on će pričati o svojim putešestvijama i anegdotama i nezgodama, ako ih tako vidi i doživljava, iz Bugarske, koje su mu se dogodile tamo. Takođe pričat ćemo Teji Teirović, da vidimo da li on zna nešto i šta zna o tom celom skandalu. I čekamo Zeleta da nam se posle pridruži. Ostanite u Zret TV, ne morate biti nigde. Taram. Taram. Konačno! Hello. Dobro jutro, dobar dan. Konačno da čujemo još neke ruke koje aplaudiraju ovdje u studiju kada se vratimo sa reklama i sa vesti, a da to nismo samo nas dvojica. Pridružili su nam se još neki momci, to ne neki momci, Delije, vrsni momci, jake glave, prave, pa dobro, možda i grobari, ne znam šta ste, ne bi ja kažem Delije, ovako mislim da ste ovaj, u sferama svog delovanja izrazito popularni, stabilni, pouzdani i jaki, ima vas trojica i krenut ćemo redom da ne gubimo vreme, zato što sada treba sa svakim popričati i treba da obradimo sve ovo o čemu smo jeli, mi pričali pre sada. A tema ima prekršt, neke smo mi spomenuli, neke ćemo tek spomenuti. U svakom slučaju, vidite, polako otkriva se Joca. Oh, novi Joca! Novi Joca! Zeleni! I naravno sa nama je Aleksandar, vas smo najavljivali, vas smo najavljivali.
zato ovaj... Joca iznenađenje, ja, vas dvojica smo... Ja sam kao padobranac. A da ste nevnivali, ja? Ne znam. A, dobro, dobro. Cijelo emisiju, mi nismo znali šta da radimo dok vi ne dođete i mi smo prvih sat vremena samo pričali. Treba da dođu Ksandar i Zeli. Evo samo što nisu, evo tu su ispred, voze se, gužve na gazeli. E, ovo je počeo na novo kupljenje kao ortaci iz naše skraja. Okupe se kao sad će neka dobra tekma, samo fali ovdje neki čips, kokice, pičence, neko ovo, ono ništa. Vidi, Zele, ti ostavi... A vi vodu ovdje stavili. A zato što je, to je... Tako su nam rekli... Nemoj sada da snimimo šta je iza stola, Zele. Nemoj sada da me tjera, priđi snimi, ajde da vidi šta pisa. Priđi, hodi. E, kako ste ljudi, čao. To. Sjajno. Sva trojica. Jeste, u ovako dobrom društvu, uvek pozitivna atmosfera na redu, sa sjajnom ekipom gledalaca, ma top bre sve. Mnogo nam je drago što ste došli i mnogo nam je drago što ćemo malo da vidimo šta vi radite, gde ste, kako ste, kako ste proveli ovaj letnji raspust. To je nekako prvo pitanje kad je kraj ljeta, jeste sve bili normalno raspustni. Čekaj, pola, sve samo raspust nije. Samo raspust nije. Ti si imao jednu situaciju, o tome ćemo morati, mislim, da nam ispričaš šta se tu desilo. Neko bi rekao da je onako to možda ono i neprijatna situacija, opet s druge strane je prijatna situacija. Ja ne znam da li se meni se nije desilo da negde odem na jedan dan, ali da onda ostanem još 5 dana. To mi se još nije desilo, to se tebi desilo prilikom odlaska u Bugarsku, tako? A nisu mi napakostili, pa na kraju sam uživao. Na kraju je dobro. Hoću da vam kažem šta je bilo to, kakva je to pomama u Bugarskoj kada si ti u pitanju. Ja sam razumio i od dobrih i pouzdanih izvora saznao da si ti tamo izrazito tražen. Pa jesam, da ti kažem iskreno, nakon pesme Ratata, koja je taj bugarski melos i bugarski autor je radio tu pesmu, nisam očekivao, samo mi se pesma dopala i želeo sam da je otpevam, a nakon toga su usledili pozivi za Bugarsku da radimo tamo koncerte, nastupe i tako dalje. Tako da nekako Bugari malo drugačije to gledaju i drugačije tamo funkcioniše nego kod nas. Kad nas pevače kad vide u jednom klubu, odmah te zovu da te angažuju za drugi, za privatne proslave i tako dalje. Nekako to ide lančano i mnogo brže nego kod nas. Tako da, jednom sam, prvi put kad sam otišao na dva nastupa, istog momenta smo dogovorili još nekoliko. I to je bila sada letnja sezona gde smo i pored Crne Gore, Hrvatske koji je tu kod nas, što bi se reklo, što već radimo. Evo sad radili i Bugarsku i baš mi je drago zato što Bugarska je drugačija publika, ali je sjajna. A što znači to? Eto, to je to sad. Oni su mnogo veseli. Ima Kebi i Bobanu Zdravkoviću u Lebac. Tako, Lebac je znači. Jeste, Keba je jako popularan. Ovi što su otpevali, otpevali su svoje. Svi je pevaju i dalje. Keba je tamo jako popularan. Ko je još možda od naših popularan tamo? Dosta iz Teja je od novije generacije. Teja je onako baš velika zvezda. Bukvalno u rangu sa Galenom, Preslavom, vjerojatno ste čuli za to, su njihove najveće zvezde. Spasiteljke. Spasiteljke? Ne znam ko nisu više popularni, jedno vreme su harale. Ne, sad su samo jedno vreme sve bažu. Jedno vreme su harale s kasetari. Tako da... Rekao da li su pravi? Da li su pravi? Što se šalaju tačno? Tu je Šaban Šaulić, tu je Lepa Brena, Dragana Mirković. Tako, sad ne mogu da se dosta... Boban Zdravković, Keba. Tako da, u principu oni vole samo da je dobar ritam, da pesma vozi. I evo kao što je moja možda rata. Ajde malo da čujemo, evo podvući će nas sad kolege čisto za ljude koji možda nisu čuli, da ide ovo u pozadini ispod nas, da čujemo malo rata ta ovaj presma koju kaže da te lancirala tamo. Kako se provode Bugari? I koliko te razumiju, to je isto. Koliko te razumiju, znaš... Nema veze da li razumeju ili ne razumeju, njima je super. Uživaju. Zato što uglavnom sve te pesme, mnogo je pesama, čak verujem kad biste došli u neki lokal da čujete neke bugarske pesme, 80% i tih pesama i mi imamo ovde. Koje su također velike. Kome prepevamo, nevažno je bitno da je dobro ritam, da je dobro pesma. Ali ja njih, kad pevamo, ja pevam na našem. Naprimjer, Luda za tobom, ali nastave, što si ostaneš, na svom jeziku pevaju i to je super, ali njima je samo bitno da je veselo, da je dobra energija, vole energične pevače, neko ko će da im prenese dobru energiju, samo da je to brzo slabije, vole balade, jedina od balada, mislim da kažeš balada, su Jorgovani, koji je tamo onako epski mega hit. Možda najveći hit naš ikada u Bugarskoj. I eto, sporija pesma, ovako samo da je brzo, da je veselo i... Ja sam bio na koncertu Lepe Brene i Dragane Mirković. Kad je bilo nigde, su imali zajednički koncert. Mogu misliti šta je to bilo. Ludilo u velikoj tamo areni nekoj njihovoj. Ima ih nekoliko sada, jedna. Super su, znači slobodni su jako, ali ja živ nisam mogu da ostanem, znači i od muškaraca i od žena, mene su startovali svi živi. Znači da sam ja njima bio interesantan valjda, a ja kao pogubljen onako došao i stao, oni su toliko slobodni. Toliko ono, ja nisam, prvi put sam bio ono u Bugarskoj Sofiji, znači nikad nešto put nije navodio ka tamo.
kad sam otišao, ja gledam šta je ovo, a oni bukvalno to ovako gledaju. Jeste. I ono kao... Zato što si imao funkciju, kao, znaš ono, i te žene, i te... Imao je funkciju, bio je blizu zvezde velike, bio si blizu bre. Da, ja tamo kad dođem, mislim, da li me znaju ili me ne znaju svi, ali kad te vide za mikrofonom na bini, drugačije. I vole da siđeš sa bine, da prođeš kroz lokal, to, znaš, ne možeš da prođeš, jer svi cilje da te pipnu, da se slikaju. Mi su posao jasnili, ja sam pitao tamo neki prije, rekao, šta me svi rekao ovako, gledaju i ovo, znaš, ono, dobacuju ti nešto, vole, vole, srbi. Ajde, štele, ti si skromaš, vratite, ti joj nećeš, da kaj, ti si zvezda. E, nisam se omrsio. Novinarska zvezda, tako je. Nego mi je bilo čudno, rekao, da li je moguće su oni ovakvi, rekao, i onda su mi rekli, kao, znaš, takav su narod, kao, generalno. Yes, kao, uzbrže, ljubili su kao sam. Da. Joco, kako si ti? Odlično, ja sam ovako kao podobranac danas, izvinjam se što sam u ovakvoj određenoj kombinaciji. Šta ti fali, bre, gledaj ga. Super, ali dobro. Ljudi su navikli od tebe čudne kombinacije, tako da ti si njima onaka kako su ti navikli. Pa ne, nego čudne je na prvu loptu nama, jer se ljudi klasično oblače, Joco se nikad nije klasično oblače. Dobro, ovo je meni klasično, ali i dalje. Da, ovo je za njega klasično, zato se izvinjava. Mirković, nju fanovi ne gledaju šta ona oblači nego da peve, tako i Jocu njegovi fanovi, oni njima je samo bitno šta on ima da kaže. Znači, Jocu, kako kod toga što ti imaš da kažeš, sad smo mi malo pre ulaska, pre dok su trajale vesti i reklame, malo smo onako pročeskali, šta da očekujemo, šta ćeš raditi, nova televizijska sezona, uskoro kreće. Svakakva luđila, najavljuje se Elita 8, najavljuje se i Farma 8, svašta ćemo nešto interesantno gledati. Ono što sad sigurno znam je da ću i dalje biti u okviru premijera Vikend specijala, nedelju imat ću svoju rubriku. Svaka ti čast. Realiti rešetljenje sa Jocom. Mi smo više puta puštali, i kad smo radili nas dvojica Pita za druga, puštali smo tvoje priloge i ja se stvarno uvek onako nekako ostanem u čudu, tvoja rubrika se zove Reality rešetanje i ja sam uvek rekao, dva, tri puta sam se našalio, boga mi svaka čast, Joci uvek izbegne rešetanje. Jer ti on ode tamo... I zada sam otvoren na metke. Da, odeš ti, ti odeš tamo, vrlo često situacije su onako ne tako zavidne, nekome se u životu dešava ono totalni neki brodolom i Joca ode, pojavi se na vratima, intervjuiše, razgovara, postavi neka neugodna pitanja. On je čalja za reality. Da. Znači, ozbiljan. Svaka ti čast, stvarno odrađuješ jedan ozbiljan posao. Jel ti bilo nekih ovih momenta kada si se onako malo pribojavao, šta će se desiti? Jeste, bilo je milion takvih situacija. Naprimjer, kada sam išao kod Anđele Šparavalo da radimo priču vezano za nju i za Bojanu Palović, deda me je terao njen sa kućnog praga, rekao da će zvati policiju, ali šta je tu da radim? I to je sve deo javnog posla, javnog života. Snimili smo kuću, to se nalazi na ulici, on nema pravo da nam zabrani da snimimo to što se nalazi s polja, to što on ne želi da daje izjavu, to je već neka druga stvar. Ali bilo je baš dosta situacija, ne znam, bilo je dosta neprijatnih situacija kad treba, kad znamo da neko neće da se snima, nama taj neko treba, naprimjer kad smo išli da radimo Zolinu majku i znam da neće da se snima, ali šta da radim, moram da idem da kucam i taj prvi susret mi je zapravo najgori kad treba da dođem ispred vrata, kad treba da pokucam i taj prvi susret da će neko da me otjera, da li neće, da li tu neko kod kuće, iskreno nekad se osjećam i kao lopov, preskačem tamo i ograde i kafe i kružim oko kuće, a šta da radim, ja to moram sve da snimim da bi ljudi vidjeli na kraju. Se, Bože, oprosti, nekad je osjećam ko lopoznak za veliku Zoline majke. Mi smo celu tamo, čak i u onom delu bilo, ne znam, ja sam ovako provirio da vidim šta se nalazi u toj nekoj spoljnoj kući, da to snimo. I ja krenem i stvarno je bilo otključano. A sam rekao sebi, nema veze što je otključano, nećemo to unutra snimiti, toliko baš neću daleko da idem, jer to me je već ulašenje na privatni posjed. Nema veze što ona to žena ostavila otključano, a to mi je već bilo onako malo... A jesi imao neki najprijatniji razgovor koji onako pamtiš da ti je sve lagano prošlo taj dan? Bez ikakve... Pa bilo je dosta, bilo je dosta takvih situacija. Ne mogu sada sjetiti, obično se to ružno nekako najinteresantnije i najviše se pamti. Ali bilo je dosta situacija. Sestra od Bojane Pavlović je bila jako prijatna, jako ljubazna. Marija Kulić, ona nas je ugostila. Znači, to je bilo u restoranu, u ručak, večera. Jednom i u drugoj firmi kad sam bio kod nje, sve je pravila, ne znam, voće, pa ona je voćni kup, šlag. Ona je, na primjer, savršena domaćica, kod njih uvek sjajno provedemo. I evo sad u nedelju, Saneli Ahmić će biti emitovan u reality rešetanju, pošto svi znaju da si imao dosta problema i sa njom i sa Sitom i tako dalje, s njenom porodicom, uspeli smo sve da izgledimo i ona nas je tako lepo ugostila u Hrvatskoj, u Dubrovniku, toliko je divno bilo, tako da ima će prilike gledalci. Nije tebi lako, ti prosto moraš da odlaziš na te destinacije. Ja sam gledao one priloge, on kad snima s Filipom Carom, brože, njemu, ja ne znam kako on izdrži.
priča tu sa Filipom, ovako se mora i gleda more. Znaš, ne možeš ti kada sofa pio onaj San Pellegrino tamo, ja se ježim kada gledam. To samo tako delo. Inače, kod Danili smo stvarno je bilo sve, kamenice su bile, školjke, jastvozi, čak je bilo neko francusko vino. Taj otvorio čovjek, se Alibaba, taj, ne, otvorio se taj vlasnik te privatne plaže, koji je inače dugogodišnji Anelin prijatelj, preko 20 godina se znaju, i rekao nam je bilo neko francusko vino rosé, 3 litre od 1000 evra, pa ne znam nija šta je tu se bilo. I to jeste bilo lepo tih 5 sati. Vidiš ti kako je to dečko ali preostala dva dana ja sam proveo u automobilu. Znači, preko dana smo, pošto smo spavali u Crnoj Gori, preko dana smo putovali preko 12 sati, samo smo prespavali, otišli za Hrvatsku, onda su nas vraćali s jedne granice na drugu, ne primaju karnet i tako dalje, tako dalje, tako da sve je to u suštini. Eto, sad znaš kako je Severin. To samo djelo je lepo 4 sata, da. Ali... Šta se to desilo sa Severinom? Hoćete nam vi reći nešto, verovatno, vi uvek novinari, mi sad pročitamo jednu stvar, mi pročitamo jednu stvar u novinama, a onda dođe, ne, na šta se tu desilo, tu je bilo ovo. Evo, šta se desilo tu? Ovako, policija je radila svoj posao, ne došla na granicu i ovaj, i normalna kontrola. Da. Ona je vjerojatno mislila da je ona Severina i da će ona tek tako da prođe. Posle svega što je izjavljivala protiv Srba i šta je pričala i ostalo. Mislim, protiv Srba, nije ona sad, ona je prosto iznala svoje mišljenje, svoj stav, što ima pravo, naravno, apsolutno, ali ovo je malo onako bilo ovo je ružno sa njene strane, ako uzmem u obzir to da je bila i udata za Srbina i da je otac njenog deteta Srbina, da je ona, i da je ona čak polusrpkinja. I oni su nju prekontrolisali, ispitivali, ceo ovaj, kako se zove, automobil su joj prekontrolisali, što je potpuno normalno, dakle to nije ništa. Mogu da se prekinem, evo, ja koji sam odavde, putujemo stalno na granicama, verujem mi da svaki treći put doživim isto, prosto policija te izdvoji sa strane, iz nekog razloga. Rutinska kontrola. Meni, su, meni je pasoš ispečatiran dosta i kad vidim da putuješ, prosto moraju da... Šta ovaj radi, da. Čim vide sumnjivo lice, čim vide sumnjivo lice, on je kontrola. Pretpostavljam da se tu možda nalazi neka oprema i ovo i ono, oni to jednostavno moraju da vide. To je sasvim normalno, imaš papire za to, mi da se znaš. Ali, hoću da kažem da je to normalna kontrola koju svi mi doživljavamo. Ali zato što je ona Severina, ona je to sad možda svoj besni kolega. Da, da, kod nje je malo to, ovaj, verovatno proradio taj ego i nešto i onda s druge strane ovaj, ona tvrdi kako su je svašta ispitivali, pa čekaj ženo, šta si izjavljivala? Pa naravno da će da te kontrolišu, naravno da će da, da im bude sumnjivo otkud ti sad u Srbiji, a pre toga si pričala sve i svašta. Znači, nije na crnoj listi, nije ona uhapšena, nije, ona, nije njoj zabranjeno, mislim, ništa da ona, ona, ali prosto mora da se obavi neka kontrola otkud sad ti, da vid, čisto da vidiš šta i kako. Ona se naljutila, ne znam tu šta je bilo, i okrenula se, vratila se nazad, inače trebala dođe ovdje na neku proslavu, valjda da peva, šta li. Tako da, eto, i digla se na ovom halabuku, onda je ona udarila i na predsjednika i na politiku, i onda su je svi živi krivi, i onda je sve živo krivo. Kako uspravi, nije krivo, druže, ona je došla već tu, ona je ma, do, vidi. Do granice, dok nije došla do granice, već u glavi sračunala te pare koje je tamo trebalo da uzeti. I kad se vratila nazad, jao majku vam, i onda svi im odred. Ne, mnogi se pitaju, plus bakšiš. Plus bakšiš. Ne, to kad se, kad je ostalo, kada su se pitali kao šta će, kao Severina u Srbiji kad ovdje nema jahta. I onda kao, znači, po zonu, to sam stvarno jeste rekao, a onda smo saznali šta je. Onda smo saznali šta je. Ima keša, ima keša. Spomenuli smo taj keš, te pare, bakšiš i sve ostalo. Uvijek je to nešto ljudima interesantno da slušaju koliko novca i koliko para zarađuju ovi, konkretno pevači na svojim nastupima, koliko uzimaju bakšiša i tako dalje. Onda neretko se pojavi ta neka priča ko je kakav i da li je galantan, pa sad ne znam, znaš ono, neko od pevača dođe kao specijalan gost negde, otpeva par minuta i sad ako uzme pare, onda vidi ga. Seljak uzo pare, ako ostavi pare, onda je najjači lik na svetu. Da. Sada imamo jednu situaciju, sad ne znam, ovo je bukvalno sveže od danas, od pre par, evo, par sati. Sati, kako smo mi čuli. Da li je to istina ili nije, ne znamo i dalje ništa nećemo da tvrdimo, ali ovo ćemo da vidimo što vi mislite i da li je to možda potencijalno marketinški trik ili je nešto što bi moglo da ima smisla i dodira s realnošću. Ako poznajete Teju Tirovića, znate. Znamo je, da. Ovaj, ljudi kažu da je ona sada u nekom problemu i da ima ovaj, mislim, veliki izazov ispred sebe, kao da je navodno ceo bend njoj dao otkaz. To sam nešto čuo. Da. To sam nešto čuo, ali, ne, ali nisam ovaj upućen, sveže vest, mislim, još uvijek pa nisam upućen ovaj kako se zove šta se desilo, ali sam čuo. Pa vidi ti kažem nešto, ako je istina, ja te uznam kao stvarno super lika, ali ako je istina, onda može da bude jedino to da ili je do bakšiša nešto, neki problemi vjerojatno su nastali, neki nesporazum. Mi smo da su ili kao male plate.
Ili, aha, da je male plate, to sam svećali, jel? I to. Sumnjaš? Ne znam. Evo ti, imaš ti... Pa je zato je ovo dobro sada sumnjam. Ili se ona malo, ono, ponela je slava pa se utripovala, pa oni to više ne mogu trpeti. Ko zna šta je? I to, never. Mislim, ja Teo isto poznajem, srećemo se pogotovo po aerodromima i na putovanju, jer Teo radi Bugarsku, posle mene je došla. Mislim da ti kažem, Teja je jedna od najzaposlenijih pevačica kod nas trenutno u poslednje 2-3 godine. A zato i nas to čudi. Zašto bi onda, ako je neko toliko zaposlen, mislim, onda u to znači da pare dolaze sa svih strana. Da, ali vidi to i band, koliko ona zarađuje, možda su nezadovoljni, možda će ali neka ulože oni u tri albuma silni novac. Da, to što. Pa neka, znači svako ima izbor. Znaš, ljudi vole da komentarišu to, ali ne vide i neke malo drugačije stvari. Znaš, jedan album, na primer, mnogo košta. Košta kao dva stana u Beogradu, znaš, a to ne želi i pritom ti je rizik da li će da prođe jedna ili ni jedna ili 10 pesama. Jeste, zvišno se prekidem, ali njih to očigledno ne interesuje. E, to je njen posao, to je njen album, ali nije. Ali ne možeš da tražiš da budeš ni blizu, bar jednak kao neko ko je prvo uložio sa svoj trud, energiju, pa i imao vrlo smelosti da to uradi. Znaš, kad ti... Dobro, jeste ona izašla s nekim novim stvarima, ajde, tako da kažemo. Mislim, malo na koje van okvira... Ali šta je bilo pre 3-4 godine, dok nije bila tolika zvezda, pa se zalagala, ulagala i tako dalje. Tada niko nije bio tu da to... Da, niko nije rekao, je, prevelike su na plate, aj spusti malo. Ili da pita kako ti je možeš li ili bilo šta, znaš. Ali onda kad dođu do toga da ljudi, pogotovo kada vide na snimcima te velike bakšiše i kada čuju neke silne honorare, prvo što moraš da isplatiš sa te muzičare, put, menadžere i tako dalje, nije to sve, ne ostaje sve nama pevačima. Ali isto tako kada dođe ulaganje, publika je, pa ajde da kažem, u pozitivnom, nemilosrdna u smislu da zaista kada nekog vole očekuju najbolje od tebe. Prezahtevna je publika postala. Tako je, najbolju pesmu, hit, najbolji spot, da izgledaš najbolje, da si najbolje obučen, tako dalje. Tako da to sve na kraju zaista iziskuje veliko ulaganje, zalaganje i truda, i energije, i ljudi, i novca na kraju. Dobro, šta mislite, da li bi možda moglo ovo, ona treba da ima sada koncerte u areni, da li bi ovo možda moglo da bude i neki kao polomarketinški trik, da se pusti neka buva, ostaje bend, nije ostaje bend, sad nju zovu iz izjave, pa ne znam, evo dođite na koncert pa vidite li me ostaje bend. Pa i ako jeste, okej, ja ne mogu se vidjeti, meni je to skroz. Da, zato što nam interesantno je, upravo ide ovaj klip, sada mislim da ćemo možda i vidjeti to, ajde pustimo ton. Skoro je proslavi 18. rođendan. Wow, svaka čast. To je tradicija. Šta si pripremila za večeras? Pripremila sam sebe. U najboljem smislu, je tako? Ne znam ti, zovi mi, zovi me. Da. Ali znam ja tako nekad da grešim svoje tekstove, ništa ne brini. Teja, da mi kažeš, nikada bolja sezona za tebe, je li tako? Po čitavom crnogorskom primorju. Da, meni je... Bukvalno je to nastupaš svako večer, da kažemo. Pa skoro svako večer, da. Imala sam neki kraći odmor od 7 dana, čak 7 dana, ali zaista je ovo leto za mene odlično. Svi se žale, znaš i sama, na neko otkazivanje ili toga ko tebe nema trenutno, je li tako? Ove kolege sa kojima sam ja pričala, svi su manje više zadovoljni. Onda mi druge znamo. To je druga jednako. Moramo i večeras da pozdravimo i Kotori Berane, jel' tako? I Kotori Berane. Da li baka gleda? I moju baku. Sigurno se na vode. Je li gore? Ona je prvo za tebe pitala. Žak, gde je Božo? Evo, sad će slemiti ovdje nekoliko puta. Sad do kraja sezone svaki dan. Sad će gledati baš. Baku, ljubim te. Teja, ima li malo vremena i za plažu? Čitali smo možda neke naslove Teja, da kažemo, u kupaćem kostimu i to sve. Jeste, čak jednom sam bila u kupaćem kostimu i jednom sam se sunčala. Čitavih pola sata, kao što vidite, po mojem boji, plaže za mene nema. Da li mislite da bi ovo možda moglo da bude marketinški? Ajoca. Ja sam se toliko, kada sam znači da radim granicu, toliko sam se isključio iz estrade, ali ono što mogu da primetim i da budem u ovih situacija objektivan, mislim da se sa dve arene previše
zaigrala, da je to velike zaloge za nju, jer video sam prodaju karata, u prvoj areni još nije prodala gornji sektor, sektor 400, to nije rasprodato, ali ajde, to je okej, to su uglavnom pred koncert manje više rasproda taj gornji deo, a zakazala je drugu, vidim da na drugoj iskreno baš onako ide prodaja, da čak i onaj donji deo nije pola prodala, baš što se tiče tribina i svega ostalog, i vidim baš, gledao sam ceo ovaj intervju sa Božom i vidim da je ona sama rekla kao okej, valjda će se do septembra to se doći na svoju brzati. Tako da pretpostavljam da i ona sad nije baš sigurna da će to. Mislim da će možda na kraju biti, ne znam šta ti Zele misliš, druga arena do pola. Ne verujem da će moći opet Zele. Ako uzmemo u obzir Tašmajdan koji je onako bio povuci potegni, Mislim, uspela je, bilo je puno. Ali je bilo u početku isto tako kao uf, povuci, da li će, šta će, kako će ovo. Ono, na kraju se to napunilo, nešto su se malo i podelile karte i tako dalje. Tako da, ovdje ja isto mislim da možda ima još uvijek šanse, ima vremena, mislim, koji je danas 20. Ja mislim, još dva dana. Godišnji su odmor i morate da uzmete obzir da su ljudi na moru. Da. Tek sad počinju da se vraćaju iz Crne Gore, iz Grčke i sa svih strana. Tako da ja verujem da će, ja iskreno verujem da će ona da napuni dve arene i da će biti zaista spektakl. Ja ću ići najvjerojatnije na drugu. Tako da verujem da će biti super. Ti si tu, u muci se poznaju junaci. Šta će ti na prvu kad je puno? Idemo vajno. Nego je prvo u subotu, imamo davno zakazan nastup u Nemačkoj i ne mogu da dođem, ali ću doći u nedelju. A jel to može značiti da je trenutno na estradi najveća zvezda nekako Prijovićka koja je uspjela napuni, ne znam, pet arena u Zagrebu, četiri je u Beogradu, onda po Bosni, ne znam, nija svuda. Pa dobro. U ovom trenutku, ako mene pitaš, trenutno dve najpopularnije pevačice koje pune trgove, koje su u takvoj ekspanziji, da kažemo, negdje su mi Dragana Mirković i Jelena Krleuša, njih dve su stvarno obeležile ovo leto što se tiče tih nastupa. Uopšte nema nikakve veze, znači da li njih ljudi vole ili ne vole, da li ih podržavaju ili ne, i politički ovdje onako njih dve kad se pojave na trgu, to je puno krcato, znači rulje ljudi, njih dve najviše. Naravno, svi drugi pevači rade, znači da ti kažem nešto, Milica Pavlović je imala isto fantastične koncerte i po trgovima i svuda po Srbiji, i Jaco Pejović, i Lukas, i ne znam, i Lepa Brena, fantastičnu turneju svoju. Mislim, dobro, prije Brena, one već imaju svoje turneje, da kažemo, te koncerte koji već ja njih traju. Nešto zamišljam, to je turneja koju mi ne ispratimo jer je Amerika, Australija. Pa dobro, i Crna Gora i Bosna svuda ih ima. Kad najde Brčko. Ali dobro, Prijovićka stvarno jeste. Mislim, to ne može da se uzme obzir. Jeste stvarno njena godina i prošla. Ubedljivo je najveća trenutna zvezda. Naravno, Dragana, Lepa Brena, si one mnogo duže traje, ali tih mlađih izvođača. Od mlađih, da. Svaka je čast, mislim, gdje god je došla, napunila je po dva, tri puta. Top Hill je uspela tri puta da napuni. Mnogo većim zvezdama, ne znam, Maja Berović i ostalima, jednom su samo nastupali. Pa je opet bilo upitno sve to. I Barbara Bobak isto bila, koja je predstavna generacija. Pa nije to baš tako prošlo. Dobro, što dosta može da nam kaže da nisu sve, na primjer, ni ti pregledi na YouTube-u. Ne, nisu ništa. Da, na kraju dođe do toga, ti možeš džabe to imaš gledanje. Na mrežama pregledi, to je totalno, nemoj da uopšte tri mera da bi. Što neko kaže, to kad imaš kao puno tih, to je kod da si bogat u monopolu. Kod u monopolu imaš puno para. Imaš ali ništa ti to ne. Može da se kupi, a gledaju dosta možda i klinci koji ne izlaze i to sve, svega ima. Pa evo, kad otvorite trending na YouTube-u, vidite pevače, mislim, izvođače koji su u trendingu, pola ih ne znamo, to su uglavnom neki klinci, deca koja to slušaju. E, da ne bude da smo preskočili, vratit ćemo sopnje da smo spominjali taksi, sad smo nekako puta spremenili Crnu Goru, pa da ne bude da sam preskočio da što su rekli. A taksi, eto da spomenemo ljudima koji nisu pratili prvi sat ove emisije, 550 eura, jedna Italijanka platila taksi. Vjerovali, to je taksi ste opelješio. Za pola sata vožnje platila je 550 eura karticom. A gdje to? Dobro, brate, zavisi kakva je vožnja. Možda je žena želela da je on vozi nekim automobilom sve 8 motorom 250 na sat. Kao iz filma taksi. To troši. Rimac, znaš, uzeli. A sad te pitam, gdje se to desilo? U Hrvatskoj. U Hrvatskoj, aha. Da, 550 eura, pola sata od trajekta do aerodroma. Da, ali imaš i ti... Ja sam u sobi gori imao situaciju. Doduše ne 550 eura, to bi već bilo previše. Bio sam, čini mi se ovako, to je bila možda 2018. godina.
I bio sam u Budvi, trebao sam da odem nešto do Bečića, da nešto pokupim, pa onda trčim, čuo sam se sa Lepom Brenom, trebao sam da radim intervju sa njom. Rekao, čekaj, idem, rekao, brzo do Bečića da nešto obavim, pa rekao, vraćam se. Odlazim, sad, kako da odem do Bečića, znači, okej, nemam vremena peške, rekao, ja moram ovako da... I trčim tamo, dolazim do taksi stanice, stoje dvojica. I ovaj, i ja stao ovako, rekao, dobar dan, rekao, ko vozi? Ko može da me... Rekao, oni ovako gledaju i ćute. I ja rekao, ja sam zadrljio gleda, pa ti njih teraš da rade. Ne, slušaj, oni, da. A ovaj jedan kao... Gde dobro, mene nađe? Ovako mi gleda, kaže, ti si onaj sa televizije. I rekao, jesam. To ti ide. Uđi ovdje kao, i kaže, slušaj, što mi kaže, 15 evra. I ovako stao do Bečića. Da, ja, sam, ali ja ne znam, ja nisam znao cene uopšte i to, nisam imao pojma. Ja rekao, pa dobro, rekao, ajde, šta sad radim, znaš, frka mi, gori mi. Ulazim unutra, odlazim, ništa. Došao do tamo, dok sam ja to obavio šta sam imao, on je otišao, zovem drugi taksi, to je zvali mi tu gde sam bio. Ovaj, dolazi taksista, vraća me nazad u Budvu, evro i po. Da li da nešto bilo, evro i po do dva. Ja rekao, kako bre čoveč, ovaj mi je malo preuzeo 15 evra. I ovaj se odvrćaj kaže, ja te opelješio, kao da što... Ureko, da li je realno? Kaže, ti si onaj iz televizije pa je namerno počeo da me razumeš, da će me opelješio. Ja ne znam zašto ljudi misle da ljudi iz televizije imaju para. Ja ne znam šta je vamo, brate. Ja ne znam iz televizije imaš para. Šta je s tobom čovječe? Je, možeš da veruješ, znači, ja nemam pojma, rekao sad te cene, otkud znam koliko šta kako, nisam ono obraćao pažnju. Kad je rekao evro i po, kad se nisam prevrnuo. Čak si dobro prošao jer, znaš, nisi pričao možda neki drugi jezik. Da. Nije htio da pretjeram, Da. A jeste vi imali neko slično iskustvo? Pa ja sam isto u Budvi imao slično, ali na kratkoj relaciji pa isto... Dobro, to je kad se Budva gradio, Marjalo, to je kad se Budva gradio. Ovo je udar na Kenzi, ovo je udar na Kenzi. Joče, ti! Nakon toga ili auto ili rentakar. I to je to. To je to. Najbolji način. Ajde ću da vam kažem šta se to tačno tamo desilo. Popitajte, ti si otišao na jedan nastup, tako? I ostao si 5 dana. Šta je bilo? Pa ništa, malo sam imao. Kako su to tako? Ja ne znam sada, mislim, ali... Znači, zamišljaj... Kako te najave, kao je... Otišao si da pevaš... I presu. E, brate, nema, ti ne ideš kući, sedi ovdje još 5 dana. Da. To tako bilo? Da. Odradio sam petak, je bio jedan fantastičan veliki klub na moru u Varni i radio, bilo je balkansko veče, bugarska, srpska i grčka muzika. I onda su nakon mog nastupa, moram ti priznam, kad sam završavao nastup, menadžer lokala koji stoji iza onako blizu backstage-a ovako gleda u mene belo, ja sam mislio da se njima to ništa ne dopada. I da sam ja nešto zeznuo zapravo, jer ja uvijek imam tako tripove u glavi. I ja ono kao, završio sam svojih sat vremena i silazim dole, misleći sad da će da me napadne, kaže joj, nije. Međutim, oni su mene dočekali, oni su došli, vlasnik, DJ, svi su došli oko mene, okupili se u fazonu. Mi ovo u životu nismo vidjeli, kakva je energija, kakav nastup. Ja se izgubio, nisam znao šta me... Ma nešto, ma lože me nešto s tom. Da, sad ja ne znam, ja ovamo mislim i jednu stvar, a u stvari me dočekalo nešto drugo. I onda kad se tako oduševio, onda su bili u fazonu, znaš, sutra ima jedan restoran, eto kao, hoćemo li tamo, hoćemo, nećemo ih. Što bi rekla Ceca, ide didule. I onda smo radili smo jedan sjajan koncert u jednom mestu koje se zove Lešten, to je više kao Zlatibor kod nas. Ogroman koncert, radio sam sa velikim zvezdama, DJ Demian, da. A oko njih je više etno. DJ Demian i Anelija, one su onako prilično velike zvezde i bio sam i ja tamo, imao sam tu čast, da slobodno mogu tako da kažem, stvarno je bila onako organizacija sjajna, veliki koncert, mnogo ljudi i eto od tada, već sad imamo dogovorenih još, ne znam, dosta nastupa tamo. Odlično. Ajde da napravimo jedan presek, da pustimo tvoju pesmu Klasa, to je nešto što je najsvežije. Daniel Ganev, moram da ga pomenem, to je bugarski veliko ime kada je muzika u pitanju, tako da Klasa ima. Ajde, detaljnije ćemo o tome kad se vratimo da vidimo šta su dalje planovi za neku budućnost, jel planiraš i da li radiš na nekim projektima, gdje ljudi mogu da te čuju u nekom skorijem periodu, kad se završa, kad je sezona u stvari vama pevačima, to ćemo sve da pričamo, kad vi odmarate, nama to nije jasno. Prije pričali sezone, praznici, sezona je, eto, stalna je sezona. Dokad smo na letnjem raspustu, kad se vraćamo u pun pogon i da vidimo da li će nam konačno možda neko ko ima veze sa Pinkom i Pinkeresom otkriti još nekog učesnika novih sezona ili će da kaže, ja ne znam ništa. Ksandar Klasa. Možda malo i te nove učesnike da pravi. Da, Ksandar Klasa, samo za vas, vraćamo se brzo.
Klasa, dragi prijatelji, dobrodošli! Mi smo NASA ovde, prijatelji, to je reći. Mi smo klasa, jaki ko NASA. To je to. Znaš što ću mi morati da se s tobom dogovorimo nešto? Da odemo jedan put na neki, znaš, krenemo s tobom kao na nastup i tamo odemo i da vidimo šta će... Dogovore. Razumeš me? Dogovore. Oduševit ćete se. Zato što nekako sada, kako da ovo... Dopala mi se tvoja priča kako je u Bugarskoj, a dopalo mi se i ovo što je... Zele rekao, kaže, oni su tamo slobodni, ti dođeš, oni te ovako gledaju. Jesu, a? I da sa mnom da snimimo sve, da ih gledalci... Nećemo baš sve da snimimo. Ne, da snimimo nastup i da snimimo to, a šta se desi u Bugarskoj, ostaje u Bugarskoj. Šta se desi u Bugarskoj? A jeste zanimljivo, brate, priznam da gde god dođem, stvarno me svi pitaju za Bugarsku. Zato što jako malo naših pevača generalno tamo nastupu, čak i Zvezde i svi, ne idu toliko često. Ja sam ovih godinu dana zaređao dosta i onda smo onako stalno tamo i onda ljudima to zanimljivo i stalno me pitaju. Da li možda planiraš nešto da snimiš i na njihov jezik? Imamo neke dogovore pa ćemo da vidimo, imamo neke planove, da neke duet da radimo pa da bugarska jedna pevačica peva na našem, a ja na njihovom, da napravimo tako neke foje, ali ćemo da vidimo još što sad je sve, to su sve ideje tako. Ja sam tek tamo, što bi oni rekli, sveža krv, pa nekako su svi došli onako, odmah imaš svi bi nešto, zanimljivo im je, ali vidjet ćemo o tom potom polako. Odlično, nema veze, ništa, to je to lepo. Dobro je da si se možda na neki način i pronašao. Jesam, meni je tamo jako lepo, ja uživam. Pogotovo leti, da ti kažem sad ovo, ja sam iskoristio da se kupam i da uživam i da obiđem i klubove i da pevam i sve. Pa ti si klasa. To su znači neki, možemo da kažemo onda i planovi za budućnost. Planiram, da, planiram, skupljam pesme polako, nešto već imam. Kod mene se to menja, ja imam pesmu pa ne želim, pa želim, pa tako dalje. Uglavnom, plan je album uskoro sad. Ja sam ga već najavljivao nešto za jesen, ali ne bih sad da previše se oko tajminga zauzimam, da ne bi se to izjalovilo, da ne bi slagao ljude, ali možda, ako ne jesem, posle nove godine vidjet ćemo neki album, čić bio bi recimo. I ajde, molim te da nam odgonetneš sada, kada je pevačima sezona? Jer je sezona je leti. Evo sad, sezone kad su praznici. Sezone kad su praznici. Ima li odmora? Februar. Ima. A da ti kažem, kod nas je, mi kažem uvek, mi smo nenormalni. Kad normalni ljudi odmaraju, mi tad radimo. Prosto kad su svi praznici. Evo sad, jula, avgust, kada su svi ljudi... Kad normalni ljudi nemaju pare, na primjer, u februaru, ovo što mi pričali, prođe jedan bora. Jesi sve pare puko, tad vi odmori. U februaru, zato pevači idu u Tajland, Maldivi i tako dalje, jer je to period u zatiše. Jer, znaš šta, prođe, zaređa se mnogo, tipa, ako nove godine, praznici, Srpska nova godina, Božići, pa tu i katolički Božić i tako dalje. Dosta je tu datuma, ljudi se naizlaze, naslušaju muzike, istroše i tako dalje, već kraj januara, februar, bude onako malo, radimo samo u vikendu. Dok ovim danima radimo svaki dan. Isto tako kad dođu Uskrsi, kad dođe letnja pauza, raspust, odmor, tad mi radimo punom paru. Da li postoji neki kolega čiji si ti cover želeo da snimiš cover za neku pesmu, da ti to nije dozvolio? Pa znaš šta, moram ti kažem da to kolege se ne pitaju. To se pitaju autori. Autori tu, mislim, kada je problem, nije to problem, ali prosto sad su počeli da traže novac veliki za to. Više ti si, malo te nije isplati da daš malo više para da snimiš svoju pesmu, tako da ja sam se bazirao na to. Gde si sad, u narednom periodu? U petak idem u Linz, ja kažem, sad sam baš napisao juče na storiju, završili smo letnju sezonu po morima, prelazim u dijasporu, sad to tako kreće, jer su se svi vratili nazad, otprilike, tako da idemo za Austriju, a sljedeći vikend mislim da sam nešto u Hrvatskoj, pa u Srbiji, pa tako. Pratite Instagram, Ksanderov, imat ćete tamo vjerovatno... Sve ja obradim, komuniciram. Zele, imamo još bukvalno 2-3 minuta do kraja emisije. Nama najmanje ostaje, ajde. Zele, mi ćemo produžiti emisiju ako Joca krene da priča ko ulazi u zadnju i otkrije nam, ali... Meni ostavite 10 sekundi. U to ime slušamo. Zele, šta radimo, šta se dešava, jesi uspio malo se odmoriš, da li za tebe postoji odmor? Ja ne znam šta se sa mnom dešava. Ja toliko neku energiju imam, da ja toliko želim da radim.
Znači, bukvalno sam sve ono... Sve si mlađi i mlađi. Da, ja ne znam stvarno šta mi je. Znači, neko ludilo me spopalo da ja obožavam. Evo, ja idem i večeras na premijeru nekog filma i sutra. I onda sam to negde. Ovo, imamo koncerte neke ove nedelje i to. Ovo, tako da, odmaram, naravno, odmaram. Ja punim baterije na svoj neki način, imam svoje neke rituale i to kako ja to radim. Ali ovaj, u svakom slučaju, sva što se dešava, estrada je uvek ona zanimljiva. Evo sad malo nam je frka jedrilo zbog zdravlja Bore Čorbe, Bore Đorđevića. Da. Ovaj, tu ćemo da vidimo, ono, nadamo se da će sve biti okej. Okay. Estradni rat Tanja Savić, Nemanja Nikolić, da li će Zvezde Granda biti... Ovaj, da, pošto Tanja ima koncert u areni, pa ovaj, bila je neka priča da li će te prve Zvezde Granda, znači svi oni nastupati zajedno sa njom. Oni su se tu nešto pobunili, najverovatnije neće. Ono koliko imam neke informacije. Možda bude iznenađenje, ali mislim da su malo ljuti, tako da, mada ima vremena do Tanjinog koncerta, vidjet ćemo ovaj šta će biti. Inače, ove godine su oni trebali da obeleže valjda 20 godina zajedno, da. Ali Tanja nije htjela taj koncert jer ona pravi svoj, tako da je tu svašta bilo, mislim, na što se izdešavalo. Severina je najaktuelnija, to je ono top story trenutno showbiza. Ovaj, i sad, eto, tu su te neke malo švaleracije, ludila, čuda, ovo, ono... Čuti! Ko s kim, ko, kako? Ali nekako to je trebalo da pričamo od početka. Joco, ti... Joco, to uvijek u show bižu. O švaleracijama ćemo saznati kad počne elita. Kad elita krene. Hoćeš namotniti šta sam? Ja jedno čekam da krene Farma, iskreno. I elita, ali i Farma. Znači, to mi je onako baš... Još sad kad bude isprepletano. Joco, možemo čuti od tebe nešto? Ja sam čuo da ulaze top 3 velike zvezde u Farmu elitu, koje će biti onako vodeće figure tu. Ali naravno, ne sam ništa da otkrijem. Ono što sam vidio i u drugim medijima i što je javnost ispratila, vidio sam da se vraća ta neka stara ekipa na Farmu, Zlata Petrović, Cakana. Neko mi je rekao da je Zlata Petrović sa sinom čak ulazi, da će njih dvoje zajedno. Mislim da... Iz nekih izvora sam čuo čak i Miloš Bojanić da hoće da se oformi ta čitava ekipa. Onda i Firčik nekako. Elita, Matija Matijević se vraća na neka vrata, Mina Vrbaški, to ono što ja, se... Ja ne znam da li ste vi se, ja već vidim ljude koji javljaju na svojim ovaj, poslovima gdje rade ono bolovanja, otvaraju, počne, znaš, da bi sedeli kući... Ja ne znam kako će ispratiti, s obzirom da ovo ide u dnevnu terminu, ovo u noćnom, posle pomoći. Ništa, pratite nas već koliko je sutra, pa ćemo pomoći da vam objasnimo kako da ispratite sve to što se tiče ove emisije, to je to za danas, ali nastavite da gledate RTV. Hvala vam, momci, bili ste divni. Ej, hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam.